Zamisli situaciju. 1922. godina je. Boljševici došli na vlast. Crvena fukara preuzela čaršiju, a ti si ruski plemić. Grof Aleksandar Rostov. Brat naš, osuđen je od strane nekog komunističkog suda na doživotni kućni pritvor zbog neke pesme. Ali jok. Ne šalju ga u gulag da crnči i lomi kamen. Lik je zatvoren u velelepnom hotelu Metropol u Moskvi. I to ne u onom fancy apartmanu gde se ranije baškario, nego su ga šutnuli u neki tesni budžak na tavanu. Šta se tu jebeno dešava? Početak je malo smaranje. Iskreno, dok preguraš prvi par desetina strana, možeš da pomisliš koji moj čitam ovo o nekom liku koji samo sedi u hotelu. Radnja kreće sporo do jaja, ali onda priča hvata ritam. Magija u 4 zida. Rostov od tog hotela pravi ceo svoj univerzum. Umesto da padne u bedak, kuka nad sudbinom i seče vene jer je sve izgubio, zadržava svoje manire. Ovaj grof Rostov je bukvalno savršen materijal, jedan od onih sjajnih zaboravljenih ljudskih priča o strašno zanimljivom čoveku kog je sistem hteo da izbriše i pregazi, a on u potpunoj izolaciji pronađe pravu svrhu života. U tom zatvoru on upoznaje gomilu genijalnih likova, od klinke Nine koja ima ključeve svih hotelskih vrata i provodi ga kroz tajne prolaze preko glavnog kuvara, pa sve do fatalnih glumica. On pravi svoju ekipu, svoju kafanu unutar hotela i gospodski prkosi celom onom društvenom sloju koju besni napolju pred vratima Metropola. Zašto je ova knjiga apsolutni vrh? Amor Towles piše tako da ti prosto bude merak da čitaš. Nema tu akcije u stilu Hollywooda gde automobili lete u vazduh. Ovo je knjiga o gospodstvu, o tome kako kad ti život uvali kurčinu, ti elegantno uzmeš salveticu, obrišeš usta i kažeš hvala, može ili čaša dobrog vina uz to. Pisac koristi riječi da te skroz uvuče u taj svet, osjećaš miris dobre hrane iz kuhinje, čuješ zvekete iz cajga i tačno vidiš kako se spoljni svet i Rusija menjaju dok Rostov ostaje dosledan sebi. Prokopao sam malo online recenzije da vidim šta ljudi kenjaju po netu. Većina se slaže u jednom, oni koji traže brzu radnju često odustanu, ali ko ima strpljenja da preživi ovaj spori početak, na kraju dobije jedan od najjačih i najlepših napisanih krajeva u modernoj književnosti. Ako voliš dobru slojevitu priču, imaš živac da se prepustiš atmosferi umjesto jurnjavi, ovo je do jaja knjiga. Zaboravi na sav stres i uroniš jedan mikrosvet gdje su čast, maniri i obrazovanje jači od svake vlasti.